LPS izdaja, drugi deo. Izvinjavam se, ali mjesto Kristine će da glumi druga ličnost. Pa možemo da počnemo. Hej, donala sam milkshake. Šta? Dejane? Kristina? Oh! Šta je bilo, Dejane? Oh! Kako ste mogli? Kristina, ona me je poljubila, nisam ja nju. Nisam ja nju. Dosta mi je tih govora. Kristijana! Bravo, Kristina. Ali ja... Kristijana, stani! Šta? Šta hoćeš od mene? Ali Kristijan, ona je mene poljubila. Ne želim to više nikada čuti. Kristijana, ja te volim. I dokazat ću to. Ne verujem ti ništa. Ništa više ti ne verujem. Možeš se okrenuti, otići dalje. Jer ne idem s tobom. I nemoj da me pratiš. Kristijana! Mama, duša, šta je bilo? Kristijana, duša, šta je bilo? Govori! Ne, ništa nije bilo. Kristijana! Ne formiraš se, jeste nešto bilo. Prevario me. Izverio me je. Šta da radim, majko? Kristijana, slušaj me. Šta? Kristijana, možda te je prevario. Slušaj me. Ali on te voli. I trebaš da mu daš drugu šansu. Ako mu daš drugu šansu, sigurno ti se poboljšati i neće to raditi. Stvarno tako misliš, majko? Da. Hvala ti, majko. Ništa duže. A sad nemoj da se sekiraš i idi tamo i oprostimo. Dobro. I sada, nemoj sada. Sada je noć. Gdje je prvo spavanje. Okej. Mislim da je mama u pravu. Ali ja mislim da je ne trebamo da oprostim. Varujem je sa najboljom prijateljicom. Ne znam da li je to barem za oproštaj. Vidjet ću.